grada Niša i uopšte regije. Prvo da vas pitam da li ste, da li ste svi dobili ovaj fakultet? Ništa, možemo li početi? Ja ću vas zamoliti, znači, bukvalno ćemo proći kroz ovaj formular pitanje po pitanje. Ako imate pitanja, samo ću vas zamoliti da sačekate da, prvo završim celu ovu aplikaciju objašnjenje. S obzirom da, ću ja dosta toga reći prilikom samo do objašnjavanja. Čisto da, ne budu klijenovi ovi preskakali i da ne idemo sa stajanje. Nakon toga, slobodno, znači ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno pitajte, sve ćemo to razjasniti. Znači, ajde, prvu stranu ne popunjavate. Na drugoj strani se nalaze osnovni podaci o projektu, to je ono što je koleginica Rubanje već ove spominjala. Vezano za sam projekat koji se iznosi donacije i sve ostalo. Sa popunjavanjem počinjete od treće strane. Sva pitanja su, osim da kažemo dva ili tri pitanja, veoma su konkretna. Tačno postoji pitanje, traži se konkretan odgovor. Bez, znači, da kažemo, nema potrebe da budete preopširni u odgovaranju, u popunjavanju ovog formulara. Znači, veoma konkretni odgovori su nam potrebni.